ništa manje poštovana publika, još jedna emisija Narod pita je pred nama. Družimo se sve do jutarnjih časova. Sve što je potrebno jeste da pozovete broj telefona 0677-300-300. Želimo puno sreće da dobijete vezu i da pitate moje večerašnje goste, bivši ljubavni par koji je svoju vezu otpočeo i pre realitija, ali u toku Zadruge 6 došlo je do raskida i svako je, kako kažu, nastavio svojim putem. Šta se to kod njih dešava u njihovim životima? Kako sada gledaju na tu svoju vezu koju smo imali prilike da gledamo na malim ekranima, reći će nam upravo oni sa leve strane, dama Tamara, DJ Tamari. Tamara, dobro večer. Kako si, Tamara? Hvala na pitanju, odlično. Dobro. Sa desne strane sve vam je već jasno, jer sam najavila Tamaru, njen bivši ljubavni partner, Adam Đogani. Adame, dobro večer u tebi. Dobro večer, Ivana. Kako si ti, Adame? Odlično, hvala na pitanju. Kako si ti? Ja sam odlično. Da li ste vas dvoje spremni da iskreno odgovarate našim dragim gledalcima sve što ih bude zanimalo? Naravno, što ne bi. Dobro, jel ste se vas dvoje javili jedno drugom? Pa nismo, nismo se sreli, tako da... A niste ni pružili ruku? Pa prošlo je. Da. Prošlo je i prošlo je, to je to. Tamara, zašto se nisi javila Adamu? Pa kako je dama da se javi, jel? Da, Adam, ili misliš da si ti možda trebao prvi da se javiš Tamari? Pa moguće. Evo, ja priznajem moju grešku, ovo ja sam krivac. Ali ne planiraš da ispraviš? Pa možda na sledećim reklamama. Na sledećim reklamama. Da idemo unazad, što se kaže, na popravi. Pa to, šta ćeš? Dobro, 0677-300-300, broj telefona. Ja imam svašta da ih pitam, ali naravno daćemo prednost s vama, zato što ste vi najbitniji, dragi naši gledalci. Kao uvek, vi ste nam prioritet, ispunjavamo vama želje, pa stoga pred nama je, i to vrlo, vrlo uskoro, ćete saznati i datum početka Elite. Mislim da vam sve govori ta reč, tako da, ukoliko smatrate da je vaše mesto upravo u Eliti i ako smatrate da imate da ponudite nešto što do sada nismo imali prilike da vidimo, a možda smo imali prilike da vidimo, pa su samim tim i naši zadrugari postali velike zvezde, možete da konkurišete tako što ćete poslati kratku biografiju na e-mail zadruga7elita@rtvpink.com. Vaše kontakt podatke, ja vam želim puno sreće, s obzirom koliko imamo prijavljenih učesnika, želim da baš vi pokažete ono što imate i ono što vas izdvaja od drugih, a to može biti X-faktor, sposobnost, harizmatičnost, talenat, ambicija ili šta god smatrate da vas izdvaju. I debeli živci, obavezno. Debeli živci, da. To se naravno podrazumeva. I ako nisu debeli, mora, nikad nije kasno za rad na sebi, je li tako? Tako je. Dobro. Halo, koga imamo na vezi? Uključit ćemo prvog gledalca za večeras. Dobroveče. Halo, halo, dobroveče. Dobro večer, Bogdan kraj telefona. Veliki pozdrav, Bogdane. Kako si? Odlično, odlično. Evo, pratio sam da vidim ko će biti večeras u emisiji. Baš mi je kasno iskočilo, nisam spremio neka konkretna pitanja. Ali, eto, da kažemo, neke sugestije, komentare na učešće. I eto, želeo bih da prokomentariš o drugoplasiranu Anu, koja je sinoć bila u emisiji, koja je kao pura izletala iz studije zbog nekih verovatno svojih razloga koji su... kao i uvek opravdani, znači po njenim rečima, totalno nemaju veze sa vezom. Nije odgovorila me na jedno pitanje i Dark uopšte nije reagovao na to što ona nije odgovarala na naše pitanje. Mislim da je zaista emisija juče bila loša po tom pitanju, da ona nije odgovorila nikome ko se uključio konkretno pitanje. Pa dobro, ali ne može, slažeš se, Darko, da goste natera ili da ih prisili da odgovore. Prosto se svako trudi od nas voditelja da izvuče što više, ali da. Definitivno, ali ja mislim da je negde, mislim, to je njihova donesla i obaveza i poštovanje prema vašoj kući, da oni sede tu i odgovaraju. Ona je na svako moje konkretno pitanje, čim je čula da sam Ivanova podrška rekla, važi kako si ti, gde ja nisam vidio njenu mimiku lice i nisam shvatio uopšte da je to bila negde provokacija na moj račun i ona je ponavljala to tri puta, ja sam Darku rekao, ja stvarno ne znam što ona priča, tako da smatram da je bilo jako neprofesionalno od strane nje, a ne od strane Darka, koji vodi emisiju najnormalnije kao što i ti vodiš, kao što i Dušica vodi. Dobro, hvala Bogdan, eto za komentar. Koga želiš da pitaš prvo mišljenje to drugoplasirano, Jani Ćurčić? Pa evo, neka odgovori iskreno sada, ako bih negde
odabrao stranu, pre bih odabrao Adamovu stranu nego Tamarinu, tako da je to Adam. Izvoli, Adame. Čuo si? Da. Prokomentariš drugoplasiranu Anu Ćurčić? Pa, iskreno, deluje mi onako i kao namazana žena i kao premazana onako svim bojama. I da je i tekako iskusna i da je došla eto, do nekog svog cilja, mislim se baš onako da je očekivala tu neku pobedu, da se baš razočarala zato što nije pobedila. Taj neki njen cilj koji smo mi mislili da je cilj, da u stvari vrati Zvezdana, da njega vrati na pravi put ili kako je već pričano ili šta već, mislim da ništa od toga nije bila istina, da je u stvari nešto sasvim šesto što stvarno ono više ne znam ni ja sam šta je bio u stvari njen cilj. Drago mi je to što je izašla napolje, što nije diskvalifikovana, to je veliki uspeh tamo, da izađeš sa parama napolje. Tako da, eto, drago mi je zbog toga, drago mi je i što se pomirila sa svojim bivšim dečkom, tako da želim joj sve najbolje, a što se tiče eto, njenog učešća, mislim da svako ko je planirao da ostvari neki cilj u zadruzi, nije ga ostvario do kraja. I mislim da se nekako čak i taj cilj menja tokom učešća. Dobro, a što misliš, to pričaš u odnosu na nju? Da, tako je. Neka je samo za nju. To pričam i u svoje ime. Dobro, da, ali konkretno ti je pitao Bogdan za zadruzu. Što misliš da je ona želela, a nije ostvarila? Pa želela je možda da vrati Zvezdana se. Možda, ne kažem sad, ajde, pričamo napad. Dobro, tvoje mišljenje, da. Možda da ga vrati kao prijatelje, da ga skloni od Anđele i od svega toga. Ali eto, naravno, nije uspjela. I onda kad je videla u stvari koliko je, ajde kažemo, sati, otišla na neku sasvim drugu stranu gde su iznali sav prljaveš i sve ostalo i to je to. Čuo si, Bogdane, Adama, hoćeš Tamara da ti odmah govori ili želiš da prokomentarišeš nešto vezano za odgovor? Prokomentarišu bih to što on rekao i složio bih se apsolutno sa tim da je namazana, premazana i sve ostalo. Ali to iskreno nije loše. To mislim da svako treba da bude tako. A mi, eto, koji nismo premazani, namazani uvijek. U tom smislu da ona premazana na pozitivan način, ona od sebe pravi žrtvu nasilja. Ja ne kažem da ona nije bila žrtva nasilja, ni u jednom trenutku ja nisam rekao da ona laže i da je to neistina. Već da se to negde hiperbolično napravljeno da ona tako je to, negde dobije tu medijsku pažnju i propraćenost, što je uspela. Uspela je da je podržavaju ljudi koji će njoj verovati i koji će, ne znam, eto, njima ona istirati mozak. Ja to neko prekomentariš i Tamara. Ja nemam ništa ni protiv Tamare, znači ako sam vada mogla podrška za to. Tamara? Pa što se tiče Ane Ćurčić, ja sam imala prilike da, da kažem, provedem neko vreme sa njom u druženju sa Zoricom. Pa najiskrenije, šta reći, mislim, sve negde konfuzno previše, jer zapravo ona je ušla da bi njega spasila od nečega, jel? Međutim, šta se tu na kraju izdešavalo, iskreno, meni tu ništa nije jasno, jer je meni, ja sam već rekla da je meni negde bilo šokantno kada je ona ušla u tu vezu, ali opet slažem se tim da podržavam ljubav, ok, ako je neko srećan sa nekom osobom i ako se pronašao sa tom nekom osobom, da je to sasvim u redu. Tako da, cela ta priča mi je konfuzna i sve to mislim... Šta ti je najkonfuznije? Šta te je zbunilo najviše? Jer vas dve ste bile super sve do samog kraja, je li tako? U kom momentu si ti stavila znak pitanja i nešto si pomislila da ti je čudno? Pa u momentu kada sam izašla, obzirom da je ona ušla vrlo brzo u tu vezu sa Bulićem, negdje mi je to bilo čudno ako si ti dalje u nekoj ljubavi, kako to da kažem negdje na neki način to tako brzo prevaziđaš. To mi je negdje bilo. Međutim, opet kažem, ljudi su različiti, svako ima pravo na svoje izbore, ali opet jako je to brzo se dogodilo. Pritom, on se predstavljao ovaj u realitiju kao njena podrška. To je meni negdje bilo onako malo nelogično. Bukvalno se predstavljao kao njen prijatelj. Onda sam ja to zaista dok sam bila u zadruzi posmatrala na taj način da je to stvarno prijateljstvo. Tu apsolutno nema ničeg, je ta priča završena. Pritom i taj deo kada je on rekao da ima verenicu, ili ako sam nisam baš dobro možda ispratila, i onda mi je to kao samo njih dvoje odjednom, bilo mi je kao okej, ali opet kažem, podržavam ljubav, tako da... Bogdane, čuo si Tamaru, čuo si Adam? Jesam čuo i složio bih se i sa Adam i sa Tamarom totalno, ali smatram da... Sinoć je rekla, kad sam se ja uključio posle toga, je krenula da mi imitira, ne znam ja šta, nekim zaista
smatram da je jako provokativna bila sinoć, rekla je da piše knjigu i da si bilo 20. stranice. Mene živo zanima kako će ta njena knjiga da izgleda, o čemu će zalaže, da li će da bude kao njena poezija u kojoj je spominjala kako je Zvezdana naučila šta je ušći, šta je online kupovina. I da li nju nervira uopšte zato što smo mi Ivanova podrška neki koji se javljamo ili zato što postavljamo pitanje koje su njoj vjerovatno provokativne. Konkretno sam je pitao da se to laže onakve na dramu, to nije deo zadruge, to nije deo ovoga, to nije deo onoga. Ti nemaš pravo mene to da pitaš, neću se zgovorim. I posle 5 minuta, posle mog uključenja, ona rekla, Darko, hajde da razrešimo misteriju sa tetovažom, da odgovorim gospodinu i ne znam, eto. Smatram da me zaista iznervirala. Znači, koliko puta sam se javio, prvi put da sam bio iznerviran od strane bilo koga od drugara. Što se tiče Adama i Tamare, mislim, njihovo učešće je bilo totalno okej. Adam je bio povučen, sasvim korektno. Što se Tamare tiče, ušlo je koliko sam ja upućen sa njim u emotivnoj vezi. Posle su oni napravili negde to boom medijski što su raskinuli zadruzi. Tako da je to dobra igra i kod jednog i kod drugog svakako. Samo igra? Igra. Pa nije igra. Znači sve bih na sve to dao, da je bila igra, da se manje nervira, da manje udara glavom. Ne, da igra u smislu da ste vi glumili, nego u suštini dobro učešće na to sam mislio, nisam mislio kao igru. Da ne ispadne da smo gledali. Ali mi je to krivo što je Tamara ostala duže od tebe koliko sam ispratio. Nisam čuo. Pa on je konstatovao da je Tamara ostala duže od tebe. Pa da. Tako da mi je to krivo što je ostala zarad njega. Mislim, ona je prvi put... A krivo ti je što je ona ostala duže kao misliš na kontu njega. Nema to nikakve veze. Ja sam eto jednostavno, ona je borbena. Uspela, ja sam eto odustao. Meni je stvarno bilo baš loše. To su i ljudi i napolju videli. Baš mi je onako bilo loše. Baš bi mi bila onako i teška sezona. Eto, znam da sam se samo malo potrudio i sve ostalo da bih eto ostao. Ali eto, ono, videli su ljudi da nisam mogao više da izdržim. Taj zatvoren prostor me toliko ubija i sve ono unutra. Ko može da izdrži svaka čast? Ali ja mislim da eto meni 5 meseci, bukvalno ta neka granica, mog realite. Tako je isto bilo i prošle godine, prethodno učešće, isto sam bio, tačno 5,5 meseci i ovog puta sam tipa bio dan manje, eto. Bogdane, izvoli. Svakako je to neki pritisak, izvini ono što sam da prekinuo. Ne, izvinite, izvoli. Svakako je to neki pritisak što se tiče i kamera, možda neko nije ni naviko, možda neko nije toliko oslobođen. Evo, na primer, iskreno, ja ne bih mogao da ostanem ni duže od mesec dana, kao li tih 5 meseci. Ali čekaj, Bogdane, na primjer, ukoliko ti stojiš iza svojih postupaka, pričaš ono što misliš, staneš iza toga što pričaš jer automatski to misliš, braniš svoje stavove, šta tebi kamera tu remeti? To me zanima. Uglavnom, ljudi se plaše realitija i ti kamera ukoliko nešto petljaju. Ukoliko si ti iskren i stojiš iza svega što radiš i priznaješ grešku i to si što jesi s polja, što te tu kamere remete? Koja kamera? Ja sad nemam osjećaj kamere. Ja imam osjećaj ko smo seli sad na kafu, na stroje i ovdje još par ljudi. Pa to, šta tu te kamere mislite da... Pa zaboraviš na kamere. Mislim, što se mene tiče, zaboravio sam odmah čim sam kročio. Gledamo je drugačiji osjećaj kada neko već uđe, kada neko već bio. U suštini, ja sam sa kamerama imao vrlo mali kontakt. Tako da nikada nisam bio negdje to tako medijski propraćen, niti bilo šta, znači niti sam osoba koja značaja. A što se vi lepo ne prijavite? Ja mislim da bi vi odlični bili u sedmici eliti. Pa ko kaže da se nisam prijavio? Ko kaže da se nisam prijavio? Eto, pogurat ćemo mi nešto preko veze. Evo, imate plus sad zbog ovoga. Vidim da lepo rezonujete neke stvari, tako da... Šta dobro rezonuje? Pa vidio sam da čovjek komentariše da je upućen u Anu, upućen je u te neke stvari, tako da kontam da je to. Jesam, ali kad je spomenula sinoć pesmu, pogotovo je to spomenaj. Najviše sociralo je svoju poeziju nazvala poezijom. Ja sam neko ko zaista piše dugi niz godina i poeziju i prozu, ali onakvu pesmu nikada nisam čuo. Poznajem mnoge piste i lično, ali zaista nisam čuo ni jednog pisa da je rekao da je poeziji, ali ona ne zna definiciju poeziji. Ma dajte šansu i to je to, što da ne, ajde.
Tako da, eto, ništa... Bogdaneš, kako ti gledaš na vezu Tamare i Adama, definitivno? Na vezu Tamare i Adama? Aha, da, mislim to bivuš. Smatram da su, smatram da su totalno bili okej, znači zajedno, mislim, ništa. Na primer, Maja i Zvezda su totalno bili nekako nisveno. Što se njih tiče, meni su oni bili vrlo slatki, interesanti i zanimljivi, bilo mi je bilo kad su raskinuli, ali ja mislim da sve što se dešava, da se ne dešava planski. Tako da, eto, ne plati od strane njih, nego plati od strane nekog drugog, neke jače sila od nas, tako da smatram da je to tako trebalo, ako je tako bilo, tako je trebalo da bude. Ko ti je simpatičniji od njih dvoje, na čiji si bio strani nakon raskida, kada su imali one sukobe njih dvoje? Ja sam rekao da sam bio od početka, čim sam se uključio da sam Nadam ovoj strani, tako da. Što? Pa ne znam, eto, nekako mi je i mirniji, bolji, kvalitetniji reality igrač od nje. On je prvi put u realityju, nisu tako, on smatram da sam Nadam, on sam i samo zbog toga. Što se tiče nje, ja stvarno nemam ništa da zamenim i njoj, znači konkretno da kažem, eto, to i to ti radila kao što imam po dane. Ko nje zaista nemam što da zamerim, mislim, totalno je bilo okej. Tako da, eto, jedan, negde su mi oboje, totalno negde imali negde isti utisak, ali tako mislim da je nijansu bolji bio po meni, Adam. Nijansu bolji, dobro. Da, tako da zato i smatram da je zaslužila sve dužodnje. Hvala. Dobro, hvala ti puno, Bogdane, što si javio i čujemo se, eto, ukoliko možda već sutra. Da. Hvala puno. Jedno i pozdrav za Zajčar. Takođe i za tebe, za ceo Zaječar. Tamara, reci mi šta radiš ovih dana, kako teku tvoji dani? Pa iskreno uživala sam do juče, najiskrenije. Što, gde si bila do juče? Pa bila sam u Crnoj Gori. A, bila si na moru? Da, pa bila sam i poslovno i privatno, tako da baš sam onako uživala, radila. Međutim, eto, desio se poziv za Narod pita, tako da sam ovde sada sa vama i tako. Baviš se DJ-ingom, je li tako? Tako, naravno, kao što sam se bavila pre zadruge. Dobro, znači radiš to u Crnoj Gori, kako ti ide posao? Pa super, mislim, generalno nije samo po Crnoj Gori, imala sam nedavno i turneju neku, zapravo imala sam u Sarajevu neko balkansko veselje, pre toga sam imala još neki nastup, imaću uskoro na film festivalu u Sarajevu, tako da ono prilično se radi, najiskrenije nisam uspela da se odmorim kako treba, međutim, eto, da kažem, postao negde na prvo mesto, tako da radi se. Dobro, tako i treba, naravno. Znači, po celom regionu si, nisi samo u Crnoj Gori. Da, daće Bog da se to nastavi i dalje. Neki moji planovi stoje, tako da eto i neke buduće saradnje. Neću još uvek ništa da otkrivam, ali krčka se. Lepo. Ti, Adame, reci mi kako tebi teku dani. Prošli put si mi rekao da izlaziš dosta. Pa klasik, klubovi, provod, uzeo sam novi auto i tako. Znači, ništa se nije promenilo. Ništa specijalno. Dobro, jel si ostvario neki bliži kontakt sa devojkom za koju si rekao da ti se dopada? Jesam. Jel si zauzet? Jesam. Jel devojka Anđela? Ne znam. Jest. Ne znam. Jeste, jest. Ne znam. Pa znam ja. Pa ne znam ja. Kako vam je u vezi? Kako si ti ovih dana? To možemo biti sa reklamama. Kako vam je u vezi? Od kad je to zvanično? Ne volim da pričam o tome, stvarno. A pusti ti što ne voliš? Ne volim, stvarno. Ajde, ovo što je u zadruzi, pa onda i moram. Pa dobro, i ona je bila u zadruzi, ti si bila... A sve to stoji, znam, ali ne volim da pričam, stvarno. A o čemu voliš da pričaš, da pričam o onome što ti... Pa ne znam, ono, ne... O čemu? Ne znam, ne volim da pričam o tome. A dobro, verujem da ne volim. Neko svoj ljubavni život da držim po strani i to je to. Možda i nije Anđela. Pa dobro, ali niko tebi nije tero prošli put da osvojiš prostor. Mislim, naravno da je možda i nije. Pa sve je možda i nije. Možda jeste, možda i nije. Adame, sve je u životu možda nije, možda jeste. Ali ti si ovdje da odgovaraš moje... Ja sam da te pitam. Ti si prošli put pričao o njoj. Je li tako? Ne, rekao sam samo da mi je bilo krivo što njoj nisam pružio šansu. E, pa ja si joj pružio sad šansu. Šta tako? Pa, družimo se, da. Što si se zbunio tamo? Što si ti zbunila? Ja nisam sigurno, nego ti kažeš tako je na moje pitanje. Kako drugačije? Ne volim ja da pričam o tome. Baš, evo, malo pre sam imao intervju ovdje ispred zgrade. Ne volim.
Jednostavno... Prošli put si bio mnogo komunikativniji, ali sad problem što je Tamara tu. Pa nije, što bi bilo. Da si mene pitala, ja bih ti ovako odmah odgovorila što će mog emotivnog života. Znam, ja idem na adresu koja će konkretno mene odgovoriti. Ne, nego on mi je prošli put sve super odgovarao, sad da vidim, pokušavam neku igricu. Pa nije, nego ne volim, pa ni tati isto nisam ništa konkretno rekao. Pa nisi konkretno, ali dovoljno da bi mi stavio do znanja i da bi ja imala materijal da te pitam. Od prilike. Nemam pojma, raskidi te gluposti pa onda opet se provlači ili... Nebitno. Ako si siguran u sebe, to nema greške. Nebitno. Jel? Evo da, nesiguran sam, evo neka bude. Nije ništa, ne pričam, ali kažem u svoje ime, tako da... Tamara, jel imaš ti neke informacije? Mislim, imam ih ja, nego neće onda potvrdi. Ane, nema informacije za njega, pričam o sebi. Dajem primjer da si meni to pitanje, ono, da kažem... Da, ono, na primjer, svom dečku da moj broj i onda mi se taj isti javi da je nedira moj emisiji. A to je skroz džentlmenski, jel? Baš džentlmenski. Znači, prvo moraš da me pitaš, Ademe, da li mogu da dam tvoj broj? Razumeš? Zamisli kad bi ja svakoj mojoj bačici dao brojeve telefona. Pa ja to nemam, to što si nazvao, ja imam konkretno formalne odnose. Ali opet i muža, šta god daje, prvo me pitaš, Ademe, da li mogu da dam tvoj broj? Moj broj se ne deli nikome. Poruku, tako da... Tako je, ali nema potrebe. Meni mama i tata neće zabraniti šta ću ja da radim u emisiji. Mislim da je bilo potrebe obzirom na stvari koje su se govorile, tako da si negdje direktno uvukao, dok ja to recimo nikada nisam. Ali nema potrebe, baš nema potrebe. Uvukla nijednu treću osobu u naš odnosi si to uradio. Ali ja si uvukla, evo si, upravo si uvukla. Pa sada da, jer si ti po toga u zadruzi. Prosto sam se nekdo osjećala nezaštićeno. U smislu, jako je ružno da se vidi. Ja sam rekla malo pre kada sam davala intervju. I kada smo pitali za tebe. Dobro. Ja apsolutno nikada, dok smo bili u zadruzi, nisam nikada rekla ništa loše o tebi, niti sam iznosila prlja veš. Dok si ti bio taj, ja zaista ne želim da se vraćam apsolutno na te stvari koje su se dogodile, ali ti kažem prosto... Dobro, evo, ona je bila divna, zlatna, najbolja na cijelom svijetu i baš zbog toga sam se ja nervirao što ona tražila kod drugog sve ostalo. Nema veze, evo. Ja tražila kod drugog sve ostalo. Nisi tražila kod MMA, nisi tražila kod ovog drugog, trećeg. Tako da sad vidi, to što ti mene pitaš, ja apsolutno nisam ovaj s tebi da odgovaram. To je to. I sam si malo pristakao da imaš tvoj život koji vodiš sada. Ali ne možeš... Šta je bilo, bilo, treba da ostane zakupano i to je to. Evo da zatvorim ovu priču. Pa treba da zatvorim ovu priču. Ne možeš da deliš moj broj telefona. Da ja ne bi počeo deliti. Pa ti slobodno. Ja to ne želim. To je moja privatnost. I ovo je moja privatnost. Ja nisam Branko Radičević. To ne zaboravim. Ja imam svoju privatnost koju si ti tekako, znači vrlo dobro znaš. Ne, ne, ne. Da, vrlo dobro znaš šta si rekao i prosto ti si uvukao tu treću osobu. Šta si rekao? Ne, ako se meni javio? Šta si rekao? Ako, to si ti samo uvukao. A kako ja znam za tu osobu? Pa reci, pa izvode reci. Tako što si ti rekla. Pa ne, nemoj ti mene sada, samo ti reci šta je. Ti si meni rekla pa sam ja onda povukla to. Ne, izvode reci šta je. Ti si mogla nikad u životu da mi ne kaže za tu osobu. Ali jako je ružno. Ja to nisam ispojela u realitiju dok ti... Pa ružno to što si ti rekao. Ne, jako je ružno to što ti radiš. To se zove poštovanje devojke, znaš. Kada ti svoju devojku zaštiš, ono što se meni dogodilo sada, da me neko zaštiti, tako radi muškarac. Tako da, eto, šta drugo reći, ovaj, posle toga. Da, ljudi nisu gledali, kako te nisam štitio i rukama i nogama i protiv svega i protiv svakoga. Pa ne, šta je bilo, bilo je da me ne vredi da se ovaj vraća. Ej, na moje oči se riba muva i ja i dalje. Pa čekaj, čemu si pričao malo pre? Nebitno. A nema veze, aj. Adame, molim te, budi realan. Halo, halo, koga je na vezi? Koga imamo na Veza je pukla između vas, možda naša nije. Mi imamo nekoga, ali vi ste tako, vi tako ste sami sada meni dali toliko odgovora na pitanje koje sam spremila da sam ostala nema. Tamara, ti si sada u srećnoj vezi. Da. Da. I ti si dala Adamu broj telefona tvom momku da ga pozove i da mu kaže šta? Pa on ima poruku da mu kaže da apsolutno prvo momak je generalno postupio onako kako bi trebao svaki ovaj momak koji poštuje svoju devojku, rekao da nema potrebe, da smo mi bivši ljubavni par i da apsolutno nema potrebe. Apropo priču u zadruzi, ja to ne znam, ja sam debil, razumeš. O mojoj slici koje se spekulisalo, da, kako se zove, budemo ljudi, jel? Znači, nema potrebe, niti ću ja njega vređati, niti će on mene vređati, tako da u tom smislu je rekao da nema potrebe da se produbljuju te neke stvari. A koja slika sad si rekla? Pa ta slika koja je ono nešto, mislim, ja ne znam da je ta slika i što se s njom dešava, tako da nek on to malo bliže objasni. Ja možda može i moj dečko se ne... To je inače taj, da, momak koji me poslao za Bajan. Pa nije taj momak, to je momak sa kojim sam 5 godina s prekinima. Nema veze, gledaj. Pa, ali nije ajde, baš ajde sve ovako, ajde ovako. Čekaj, šta je to sve ajde, zanemari. Pa ne mogu da zanemarim jer ti upravo opet bacaš blato po meni. Pa ti si sama pomenula sliku, koju sam skroz zaboravila na to. Pa jako je bitan taj detalj, razumeš? Jer si ti u tom momentu kada sam... I to je jako džentlmenski. Dobro, ali to džentlmenski što meni čestitao moj praznik sa tvojom slikom.
vidi, ja ne znam o kojoj ti slici pričaš, prvo ta slika. Evo, ja ću ti sad pokazati. Pa, uzmi, slobodno. Evo, ja ću ti pokazati. Adame, kakva slika je u pitanju? Evo, ja ću tebi pokazati. Pa, slobodno izvoli. A ne, pa ne moraš meni, ne moraš meni, ajte kako tamo o čemu se priča. Dobro, evo, ja znam. I o čemu se radi. Dobro. Ali, ti u zadruzi spominješ te stvari. Pritom, znači, to je slika, malte ne, ja prvo Instagram, kogod da me prati može vidjeti moje slike na Instagramu, dobro. Jel? Apsolutno ništa eksplicitno, ništa nenormalno, ništa, ne znam, nijem šta da se piše o tome. Izvini, to mene vređa, razumiješ? Morate da uputite gledaoci. Kakva slika je u pitanju? Znači, sad pričate, ne razumimo vas ništa. Taj tvoj momak s kojim si sad je poslao njemu za tvoj praznik poklon sa slikom od Tamare. Da. Ili ti pozoveš tog momka? Nemam pojma. Mislim da nema potrebe uopšte da se, ni da se priča o tome pod broj 1. Ali ti si krenuo, ti shvataš da si krenuo u zadruzi da pričaš o tome. Ti si kada su bile pitanja novinara i gledalaca... Tako je da si ti udizala nekoga koga si ti smatrala da je džentlmen, a taj isti džentlmen. Ja ne mogu to. Znači, dve stvari mrzim. Glupe ljude i nepravdu. To se upravo dešava. A šta je to bilo? Tu je najveća nepravda i najveća glupost. To što si ti kao glupa, verovala da je to neko džentlmen. Okej, gledaj, želim ti. Želim ti stvarno sve najbolje. Stvarno ti želim sam. A samo reci o čemu priča, ja uopšte ne mogu da razumem šta on priča. Gle, ona meni kaže, moj džentlmen to nikad, nebitno, neku stvar ne bih uradio, a ja znam da taj koga si ti veličala, taj isti je meni poslao džentlmenski za slavu, poruku tvoju, polugolu. Ali presmešna slika, presmešna slika. A pritom, taj neko je verovatno imao emociju u tom momentu. I to opravdava. A čekaj, opravdava to? Samo se opravdava taj deo kada su bila pitanja novinara i gledalaca. Ja trebam da sad sutra njemu da pošaljem tvoju sliku i da mu čestitam ne znam šta gore. Ti si radio takve stvari u realitiju, znači priču najgore moguće stvari, vrlo dobro znaš, neću te podsjećam na to. Slažem se. Jedino ako nećeš me teraš, ja mogu, meni nije problem uopšte. Ali ti kažem, ne bih da uopšte produbljujemo dalje, ali ti kažem, ti si bio taj koji je krenuo da iznosi prljave, što nije bilo džentlmenski od strane tebe, razumeš? I onda ti sad kao pokušavaš da njega negde uniziš ili da kažeš da on nešto nije. Da što ti uveličavaš nekog? Ne, nego... To ne možeš... To u moje ne možeš da veličaš dok smo ti i ja zajedno. Ali ti ja nismo zajedno, ja sam veličao to. Ali tada u tom trenutku smo mi bili zajedno. Ja trebam da pljujem po nekome koji je bio sa mnom, jel? Ali ne možeš da mi veličaš. Pa ne mogu da veličaš, samo govorila istinu i to je to što jeste. Dalje sam iz toga ne bi bilo tako 5 godina da razumeš da nije sve kako treba. Ne bi bili mamama i bbb. Pa ne znam ko je bio, izvini, samo reci šta ste ja da kažeš da je. Nema veze. Pa je li bilo nešto da reci? Pa ne, nije lagano. Prelepo si usta uradila, samo mislim si promašila malo red. Pre toga nešto. Ti si promašio red u glavi, verovatno, ali samo me zanima, pošto spominješ Marka MMA, šta si htio da kažeš vezano za Marka MMA? Pa ne, kako to 5 godina kad je između bio i Kerić i MMA i ove i one. Kakav MMA? O čemu ti pričaš? Pa ne znam. Pa nije bio Kerić. Pa bio je poljubac i to svi znaju. Aha, mi smo ti samo pauze između. E, baš zbog toga ne bih volao da imam vezu, da nemam te pauze i te neke gluposti. Apropo svih ovih stvari koje pričaš, onda bih mogla da te nazovem pauzom, pošto samog sebe, da kažem, etiketiraš time da si pauze, već ću reći, ok, ti si bio pauza. Hvala. Da li je taj momak javna ličnost? Ko? Taj momak tamo. Ma ne. Apsolutno, dečko koji je behind svega, njega uopšte ovo ne zanima i on se samo izjasnio zašto mu je stalo do mene da negde ja ne budem. Ali složit ćeš, evo spustit ćemo loptu, složit ćeš se da nema potrebe. Pa čekaj, krećeš neku priču, uzlačiš treću osobu i kažeš spuštimo loptu. Ali što mi je najviše iznerviralo? Pa kada krećeš nešto, onda završava što do kraja, razumeš? Ali najviše mi je iznerviralo to što daješ nekome moj broj. Pa to nije neko. Pa, ali ne zanima me, Sveti Petar, ja za svoju drugaricu kažem, halo, Sveti Petar hoće tvoj broj, ja mogu da dam tvoj broj, ne može, može. Hvala, doviđenja. Ti mene nisi pitao kada si govorio najgore stvari o meni u zadruzi. Onda ti je ovo vraćanje. E, je li to u redu? I dalje vraćaš. Šta je vraćam? Pa ti produbljuješ, ti hoćeš da ti budeš u pravo, ali nisam pravo, Adame. A ne, ovo ti je vraćanje. Ne, nije ovo vraćanje, samo je ovo neka ograda, jer nije lepo da ste nekim sa kim si bio pljuješ po njemu. Ja tebe nikada prva nisam. Okućnica, ograda, vila, hacijenda, šta god, kako god ti to nazvao. Slažem se. Ali složit ćemo se takođe da nije bilo uopšte potreba da mi bilo ko piše, jer meni mama je tata, bilo ko na ovom za to ne može da kaže. Da ne on. Ali ti znaš mene. Ti znaš da to mene može samo da iziritira. Pa dobro, okej. A ti si sama to znala, ti sama znaš. Kako sam ja to mogla da znam? A zašto tebi nije pisala neka, nemam pojma, tamo i kaže, ja molim te, nemoj da diraš Adama, pozdrav. Ali to je lepo, ja bih rekla svaka čast devojci, kako je kulturna, kako je fina, ja bih rekla skidam kapu, naravno, razumeš? Ali to je to mentalni sklop. Ne, ali ti ne možeš, nećeš shvatiti. Ja mogu, ti ne možeš. Dobro, nećeš shvatiti. Ne ti ne kapiraš u tome. Nema veze, ljubav. Ja bih rekla svaka čast. Dobro, srce moje. Nekad bilo, da. Šta ti je napisao taj momak? Moj momak. Šta ti je napisao taj momak?
Ništa, samo napisao ono, da kao spustimo loptu, da, ono, da neće ni ona mene dira i ja nju. Mislim, jako uglavnom, loža poruka, užasna poruka. Ali ne treba, kako ne razumem. Kako ga nije sramota, Bože. Ej, kao, samo te za... No, što, čemu? Da ti se izvinio što te zamolio. Čemu? Pa čemu? Pa šta je tu loše? Ali nema potrebe. Ali recimo ako ti ja nemamo komunikaciju, mi smo uspili da je ostvarimo. A gde si ti? Možeš slobodno ti. Ne, a ti neko zabrani mi pošalješ poruku. Ne, Adame, niko nije. Večeras u Zadruga narod pita i dolazi. Da li ste nekada strahovali od bilo koga, Adame? Ali da li ste nekada imala problem ili neku barijeru? Ali čekaj, imaš strah od mene? Čekaj, imaš strah da ti ja ne napravimo problem i da imamo dijalog, debatu ili šta god? Ili hoćeš? Ne, evo ovako, Ivana. Ajde, ali ajde vidiš da nam bude gubiš, super. Znači, krenuo si ajde da nam bude super ova emisija. Evo, molim te, evo ja sam znači, sad pošao poruku. Znači, moraš da vodiš tebi, Adame. Ako možeš, evo mene, da ne uključuješ gledalce da me ne diraju, neću ni ja gledalce da diram, ako može. A ti opravo prebacuješ, znaš, apsolutno si krenuo neku drugu stvar. Evo, ako može ne, tako, ne radi se o evo, meni će ovo narod pita da mi bude dvoje jaja. A ja se jako bojim i meni jako treba sad da tebi... Ali tako ispada. Adame, vidi, smatram da nisi prosto bio dostojan toga da se ja tebi obratim, jer nakon svih stvari u zadruzi koje si ti izneo, a vrlo dobro si znao i napolju. Tamara, Adame, nemoj da stani, upadaš kad je, u reč. Kad je bilo finale, smo pružili ruku. Pružili smo ruku. Kad smo kad je bilo finale. Nešto ili kod Dušice ili ovo, nemam ruku. Pojma. Nebitno. Nismo ošto. Ali možeš kad god hoćeš. Prošli smo jedan pored drugog. Ti halociniraš, ti nismo pružili ruku. Kad god hoćeš. Dobro, neka bude. Pa nije neka bude, samo neka bude, budi da realan, evo ti, budi konkretan. Ali evo ti, onda ti imaš neki... A nemaš potrebe da imaš strah. Ali ako si ti... Ti slobodno. Ali znaš šta liči ti, to? Da ti devojci sa kojom prava, si bio u vezi, ali u spolnom svetu, znači dozvoli ali meni da govorim. Zamisli tebi znači, da ti mi piše da neka riba. Neka, ali ne da sastavi tako poruku, nego ja bih rekla svaka čast zemljici. Ja sam nekada imao nešto sa tobom, ja imao tebi i on nešto sa mnom pre tebe. Kakve veze ima, ali ne, pa nismo imali nas dvojica. Nismo imali nas dvojica nešto. Niste imali, ali on ima sa mnom. Surprise. Problem je u tome što si ti kada si bio sa mnom tada u realitiju, apsolutno pričao najgnusnije stvari, a vrlo dobro si znao napolju u spoljnom svetu koliko sam ja vodila računa. Prvenstveno svoje videli porodici. Videli smo s Kerećem. Šta smo na videli? Kraju poljubac. Si sve popušala. Poljubac, izvini, pa poljubac. Ti bi volao da nešto drugo. To je i dalje tvoj pokušaj, tvoja slabost, ti mene negde ukažeš. Daj, nađite klip, molim vas. I toliko vas, ti treba podrška, da ti kao klip. Gledaš ono okolo, kao nađite ko klip, se, znači, pa slobodno. Daj, nemojte me zadati. A ja znam šta je bilo. Dobro. I opet ti vidiš, a vidiš kako si ti kvaran. E pa zbog toga evo, i treba nekada... Evo, Kerića uključite nekada u emisiju, evo, brata, vidiš, ako bude opet. Ali vidiš, ti nikad ne možeš opet sam, polio si se. Polio si sada, nemoj se stresiraš toliko opušteno. Neću, sve lagano. Sve neću, lagano. Neću, ljubavi moja. Znam da si se ovaj malo pogubio i to je sasvim okej. Okay, ali ti kažem, samo lagano, znači, i budi realan. Eto, zbog sebe, ne zbog mene. Ja mogu sama. Kad ćemo sljedeću operaciju da radimo? Pa vidjet ćemo. Možda krajem avgusta. Odlično ti stoje usta. Da. Šta je sljedeće? Pa to ću ovaj, tamo kasnije da otkrijem. Nemoj, prelepa nemoj si, ozbiljno. Da. Ozbiljno pa, si dobro. Pa dobro, da. Nisu ništa ovi ni smetali ovo prethodno, ali da. Samo ti pazi da se ne podiš ovaj dodatno sokom. Mislim, da se ne prehladiš. To. Ma da lepo, ne bude moke. Strašno. Hoćemo li saznati sadržaj te poruke? Ja preteću poruka. Ma ne, ma de. To imam jako cel. Hoćeš da tam vremu, zašto sam svakom gledao se svašta da pomisle da, da je pretnja. Da je, to je bitno da se ogradiš. Nemam ja ovo i takve, stižu poruke. Ali nema potrebe. Da li tebi pretnje? A ne, na šta je glupo? Nemam ja te promašaj. Ja, evo, na primjer, nebitno. Svi imamo svačeve brojeve odavde, nebitno. Što to toliko pogađa s tim muškarac? Sad ću ti objasniti. Znači, ne, nisam. Ženturača sam. Gledaj, pa, to si ti rekao. Zovem ja vamo ja gore ove iz produkcije i kažem, možete samo da me ne pljuju ovi? Aj, neću ni ja njih. Ne, drugo je gore, ti međusobno produkcija više ne možeš. A ne možeš ni ovako ni. Pa ne, ja ne obacujem. Ružno je. Ne, ti, nego ovako. Ružno je. Samo Adame, ako možeš malo na mute da ovaj budeš ekvara. Gosti, mogu međusobno da se zovu to? Nikomu ne može da zagore. Da, međusobno da, ne može da me zove Pera Žika Mika. Da ne bi ovaj... Ko će mi djavo? To su vaše stvari, ali to vezimo s produkcijom. Ćao, Adame, ja sam ovako Tamara iz Crne Gore. Pošto noćas u emisiji, zamolio bih te da ako je ikako moguće da izbjegnete bilo kakve neprijatne situacije, bez bilo kakvog pominjanja mene i nje u lošem kontekstu, ona tebi sigurno ništa neće reći i uraditi loše i zamolio bih te da i ti učiniš isto. Pozdrav. Pa ja moram mislim, kao žensko budem iskreno da je poruka okej. Okay. Apsolutno. Nisi je tako shvatio. Ne, ali to mi je kupovanje mira. Ja Ma to ne kako želim. Kupovanje? Ja ali ne, nema potrebe da se kupuje mir kad smo mi mirni. Pa nismo bili mirni, apsolutno smo završili odnos u najgore mogućem, kako slažem se zove. Se. Pa slažem se, ali evo, sad smo ti ja mirni. Da nije bilo toga, mi bi nastavili, išli bi mi ovako do pola šest, pričali bi tu sa ljudima, hvala, ne hvala, slažem čekaj, se, ne slažem li, se, razumeš? Ne znaš, ali šta je baš zbog poruka, toga, vidiš da, vidiš da je to, šta piješ. Da je to razumeš. Ali kako to predstavio, ali ne tako treba, je delovalo? Zato što mi kupovanje mira, nema potrebe.
je kao, večeras gostujem i kao, je kao, vajde, ono, nema potrebe. Stvarno nema potrebe. Ali evo, vidjet ćeš do kraja emisije, posle ovoga, neće se ništa desiti. Vidjet ćeš da samo ta poruka je zezgula sve. Ali samo ta poruka, samo ta poruka je znala. Zašto ti znaš da meni mama, tata, Sveti Petar, Maja, bilo ko na cvetu? Ne može. Da te preusmeri kako da se ponašaš. I to je dobro, da. Niko. Niko. Meni moji, bre, ne kažu, je, nemoj da se svađaš, nemoj ovo, nemoj da diraš ovog. Čemu takva reakcija ako tebe, ako si ti ravna linija? Zato što ne može niko. Onda kažeš, okej. Pa ne može. Ja misliš da je on ljubomoran? Ne može. Ne, ne mislim ništa, nego mi je čudna reakcija, najiskrenije. Otkud ta reakcija? Zato što ne dozvoljavam nikome da utiče na moje mišljenje, na moje gostovanje, na moju priču, bilo šta. I sad zamisli, meni je sad kao u glavi, e kao, javi mi se lik, i kao, sad ću da poštedim. Jel misliš da je poenta bilo da se ti povučeš? Da, kao, verovatno su to očekivali. Ne, vrlo kulturno je, momak je sve fino rekao. Ali ne može, to si mogla ti. To bi više poštovao bi ti. Ali zašto bih ja tebi, da si ti mene poštovao, možda ne bi uopšte bilo sve ovako kako jeste. Poštovao sam ja tebe i više nego što je trebalo. Apsolutno nisi, gentleman ne radi neke stvari koje si ti radio. I više nego što je trebalo. Razumeš, ne bi mi došlo ove poruke da si ti poštovao mene, a nisi. Znači ti to vrlo dobro znaš. Ja ne kažem, ja sam i rekla kada su bila pitanja... Kada su bila pitanja, kako se zove vezana, gledaj ga, kakav je, jao, čoveče, Adame. A kada su bila pitanja vezana... Vas dvoje niste hladni jedno prema drugom. Nismo, mi smo vatra. Pa jes. Vatra, gori. On ovo namjerno radi, ja to znam, ja njega poznam dobro. A zašto? Pa što sad govoriš to? Prvo, ja sam zauzeta devojka, a ti si zauzeta momak. Čemu je potreba da govoriš ovo? Pa šta, sedimo za istim stolom, čutiš ti, čutim ja. Pa nećutimo, pričamo i ti ja, vrlo. Vrlo jasno i konkretno. Hoćete da odim ja? Ne, ne, neka, sedim. Sedim, skulere. Ja sam ovdje višak, ja bih rekla. Pa nešto mi se čini da jesam. Vas dvoje i tekako imate što da kažete. I vodimo lepo emisije i to uskoro na redu, tako da... Jutro s Adamom i Tamaris. Mislim da bi se ljudi lepo onako budili, onako prelepo im bi bilo. Ja sam šokura, iskrenije. Što, ti bi vodila vremensku prognozu, ja bi vamo sportsku. Pa, sa ovakvim glasom, to su mi rekli, imala sam te komentare kao mogla bi da vodiš vremensku prognozu. Da, odlično bi bilo. Speaker, da. Taman. Tamara, reci mi, kako ti tumačiš ovakve Adamove reakcije? Pa, u principu, ono malo pre mi se nije dopalo, ali ovo sad što se šali, to mislim, to mi je okej. Svako sam bila u fazonu da ne želim sa njim da se svađam, niti da imamo te neke loše situacije, jer smatram da, to sam i rekla, znači kada sam bila u emisiji van njega, van čitave priče, i videla čak i komentare da smo on i ja bili naivni iz razloga što kada u spoljnom svetu ta veza nije išla, da je totalni promašaj bio biti u vezi u zadruzi, gde apsolutno, da kažem, imaš pritisak od strane drugih ljudi. Tako da... Tamara, borili ste se za ljubav. Pa dobro. Mene boli dupe šta su komentari. Meni, ja sam tako htio da budem sa tobom. Dobro, evo sad, samo sekund. Ja sam htio tada da budem s tobom u vezi. Bili smo, oboje smo želeli da budemo u vezi. Probali smo, nažalost nije uspelo. To da li je u zadruzi, na Marsu, na polju ili gde god, da to stvarno nema veze sa vezom. Znaš kako je, upravo o tome pričam. Znaš, ako ti je do nekog stalo, kao recimo ovo što si malo prokomentarisao u negativnom kontekstu vezano za mog sadašnjeg momka, ti ćeš da negde da se potrudiš da tu svoju, da kažem, slabiju polovinu negde zaštitiš. Razumeš, ti si neki moment, mislim, neću se vraćati, to zaista ne želim da nekako... Tamara, vraćamo se, samo sekund. Ali, znaš, te nekako... Samo sekund, idemo na reklame kratke i vraćamo se za par sekundi, možda minuta.